Prirodna harmonija često leži u jednostavnim svakodnevnim trenucima. Hodajući kroz šumu, livadu ili pored potoka, osjećamo dodir tla pod stopalima i raširenih ruku, što hrani i dušu i telo. U ovim trenucima okruženi smo bogatstvom biljnog sveta. Mnogi od ovih biljaka ne samo da su zdrave, već posjeduju i lekovite osobine. Naš svet je prepun raznolikih biljnih vrsta koje nas daruju svojom lepotom i korisnim svojstvima. Te veze sa prirodom, sa svim njenim darovima, oživljavamo u emisiji Riznica biljnih vrsta. Na jednoj livadi blizu grada, što i vama mogu poželiti. Evo, kod mene je maslačak. Mada nema samo maslačak, tu je detelina, tu je zelje, tu je žilovlak, tu je mišjakinja, tu je detelina. Dakle, na ovom kvadratnom metru ima barem 10 lekovitih bilja, jestivih bilja. Ja ću sada da vam predstavim maslačak. Dakle, maslačak je neophodan. Čisti jetru, dobar je za creva, za žuč je fantastičan. Pokazat ću vam i rešit ćemo neke zablude o maslačku. Inače, maslačak je jedna vrlo zahvalna biljka, ima ga svuda, samo treba se prošetati negde i nabrati ga. Dakle, predstavljam maslačak kao jednu korisnu biljku. Cvetovi od maslačka za med od maslačka sa maslačkom. Dakle, pčele prave med od maslačka, ne možemo mi da napravimo, mi možemo samo napitak ili da stavimo maslačak u med. Onda, interesantni su ovi neotvoreni pupoljci. Njih ću ubaciti u sirće, tako da ću imati nešto super zdravo tokom zime. Interesantan je i koren od maslačka, on je najbolji. Bere se pre cvetanja biljke, dakle malo smo zakasnili, ali možda se to uradi i u septembru, a možda se uradi i u februaru. Koren je interesantan, ima, dobro je za šećeraše, samo ga treba prosušiti, ispržiti, samliti i imati jedan fantastičan napitak gorkog ukusa. Listovi maslačka mogu se iskoristiti za salatu, najbolji su pre nego što procveta, ali ne možemo da baš sve ugodimo. Interesantno su i kad maslačak procveta, ovo može da se proklijava. Dakle, čitava avantura sa maslačkom. Maslačak je višegodišnja biljka iz porodice glavočika, poznata po svojim lekovitim i jestivim svojstvima. Raste na različitim tipovima zemljišta, ali najbolje uspeva na vlažnim livadama. Listovi se beru pre cvetanja, stabljike tokom cvetanja, a koren u proleće i jesen. Maslačak ima širok spektar lekovitih svojstava. Koristi se za detoksikaciju jetre, lečenje infekcija, virusa, oteklinu, zadržavanje vode, kao i za smanjenje nivoa holesterola u krvi. Listovi sadrže vitamine A, C i B kompleksa, kao i minerale poput gvožđa, magnezijuma, cinka i drugih.
Nešto travku i maslačak. Dakle, ako ne želite da imate problema sa žuči, da vam bolje luči žuč, da uradite detoksikaciju jetre, da imate bolju prokrvaljenost creva, koristite maslačak. Sad ću vam pokazati nekoliko stvari koje trebate da uradite. Nabrao sam ove neotvorene pupoljke od maslačka. Evo kako izgledaju, čisti su. Sad mi treba teglica. Napuniću teglicu ovim pupoljcima. Dakle, sve ovo radimo da bi imali zimus šta da jedimo. To jest, kad je siromašna hrana, da ubacimo nešto bombasto, maslačak. Stavit ću malo soli. Malo soli. Stavit ću još nešto izuzetno lekovito, to je crni kumin. Crni kumin ili Nigella sativa, to vam je seme jedne biljke koja rasti kod nas. Inače, u knjigama na istoku piše leči sve osim smrti. Stavit ću lovorov list koji sam malo pre nabrao. I to ne jedan, nego stavit ću tri. Čisto da bi poboljšao ukus ovog maslačka, to jest ovih neotvorenih cvetića od maslačka. Za ovo mi treba sirće, znači neki konzervans. Ovde imamo rapsodio sirćeta, jabuka, kupina, grožđe, belo grožđe, crno i višnja. Ja sam se odlučio da to bude sirće od jabuke, pošto mislim da je ono možda i najlekovitije. Dakle, samo ću napuniti teglicu. E, ovo kad upije, možemo da dolijemo samo malo još sirćeta. Dakle, evo nešto super zdravo za zimu. A sada idemo varijanta 2. Varijanta 2 je med od maslačka. Dakle, kad mi neko kaže ja pravim med od maslačka i koristim ga, ja ne mogu da verujem da taj čovek živi u zabludi, zato što med od maslačka ne postoji, med prave pčele. Mi možemo da pravimo sledeće, pokazat ću vam šta. Dakle, pročistit ćemo ove cvetiće maslačka, evo ubrćemo još. Ovde imamo teglu sa medom. E, teglu sa medom napunit ćemo cvetovima od maslačka. Stavimo med. Dakle, dobar med treba da bude jedna nit. Sad duva vetar pa ne mogu da vam pokažem, ali jedna mala tanka nit, ovo mi je pravi med od maslačka. Neću da punim teglu, dosta je ovoliko. Samo ću da zatvorim i okrenut ću ga ovako. Dakle, za tili čas dva proizvoda od maslačka, samo zbog vas. Uradit ću i salatu. Evo, odmah ću iskoristiti i ove cvetićine otvorene. Ovo je obična zelena salata. Evo zelena salata, evo ova puterica. Ovde je vlašac, jedna izuzetna na korisna biljka koju možete sami da imate u svojoj bašti, naravno ako je posadite. Jer ovo nije divlji vlašac, ovo je domaći vlašac. Njega ću samo na krupno. Evo ga ovde. Stavit ćemo malo peršuna,
A, peršun je diuretik. Kad imaš, ne štedi, nećemo ga seckamo, samo ga stavimo ovako. Ovo ću promešati malo na suvo. Stavit ću jednu rotkvicu, čisto da budu više boje. Evo je rotkvica. Tu je i domaći luka. Od dva luka glava ne boli. Krastavac, a zašto da ne, može i krastavac. Krastavac ima puno kalijuma, treba se koristiti, ne goji. Njega ćemo odmah na pola. Salatu ćemo posoliti. Stavit ćemo i tu malo crnog kumina. Ovde imam ulje od golice, koje toplo preporučujem muškarcima oko 50 godina, zato što radite preventivu prostate. Imam sirće, to je dresing od nara. A ja ne znam kako se naša ovde je kantrionovano ulje. Dakle, i kantrionovano ulje je fantastično, evo stavit ću malo i kantrionovanog ulja. Dakle, ovo će biti super lekovito salata. Nemo da zaboravimo da ovde ovaj korenova slačka, dakle on je najjači, ima inulin, za šećeraše je fantastičan. Dakle, pomučite se malo, izvadite ga, napravite kafu, napravite čaj, nećete imati problema sa žuči, sa crevima. Ovde fali još malo sirća, naravno promešat ću ovaj sadržaj. Dakle, prvo stavljamo ulje da bi zatvorili ovo što je sečeno. I onda posle ide sirće. Ako bi radili kontra, to ne bi bilo dobro. Salata bi bila jestiva, ali ne bi bila toliko zdrava. Evo ga sirće. I evo. Nisu prošla ni par minuta, a već imamo bogatstvo od maslačka. Nešto su spremili za zimu. Ovo sa medom i sa maslačkom trebamo se čekamo da stoji malo. Naravno, s vremena vremena trebamo da mućkamo. Nije teško. Iskoristite ono što raste oko vas, zbog vas i zbog drugih. U narodnoj medicini maslačak se koristi za opšte jačanje organizma i prolećno čišćenje krvi. Zbog dugačkih listova koji su nepravilno nazubljeni, tako da veoma liče na zube lava, u nekim krajevima biljku nazivaju lavovski zubi. O rasprostranjenosti maslačka kod nas svedoče mnogobrojna narodna imena. Baba Marta, glušina, salatuša, talijanska salata, divlji radić, gorko zelje i mnoga druga.